Pustili su nas. Isključila mi se kamera, očitala sam im slovo. Očitala. Idem tamo da im kažem. Idem da im očitam slovo. Slušajte, deco, 500.000 beba su oteli i prodali u inostranstvo. Jedno od tih 500.000 je moje. Nemojte stajati pred majke Srbije, jeste čuli? Okrenite to oružje tamo gde treba, nemojte na narod, nemojte na nas. 500.000 dece tražimo, vidjet ćete kad se knjige otvore koliko su ih prodali. I možda vaše, i možda vašeg nekog. Skinite okove, skinite mrenu sa očiju. Nismo mi ekstremisti, mi smo mučenici ovog naroda. Očitala sam i onima i ovima. Neka čuju. Deca, deca, za tu šaku plate. Ima dosta naroda. Ima baš dosta naroda. Evo ih i ovde. Majko moja, koliko ovo košta danas. Idem da pričam s njima. Ovi su u zelenom. Deco, je li vam dobro? Je li vam dobro ovde? Čuvajte vašu decu. Pročitajte šta piše ovde. Pročitajte. Decu su nam prodali. Nismo vam mi neprijatelji. Babe Srbije vam neprijatelji. Bac pet. Pa što? Pa nisam ti ja neprijatelj. Pa ja šetam. Piko, vidi. Pa neka, pa šta onda radi? Pa i treba da radite. Pa i treba da radite. I treba da, ja volim kad ste vi tu. Onda smo mi sigurni. Jel' tako? Pa nismo mi došli iz Španije. Ne mogu da vas zamolim nešto. Možda se preključite skupno. Ako što ja volim vas da vidim, ne mogu da se nagledam. Pa ne mogu, pa pazi, ja volim decu da vidim. Ljudi, šta vam je? Naravno. Izvolite, ako vam nije problem. No neka me, ja sporo hodam, moji sve će otišli. Ovako, nemoj ljudi, čeka vas vaš suprug. Je li to moj suprug? On tako kaže, ja sad ne znam. Jeste, naravno da je. A što me guraš, vid kak je slepi? Šta vam je ljudi, Bog, pa se vidite vi da su babe 50%. Pa evo ja, pa vidi ova, pa vidi ova. Pa ima i mladi, ali većinom moje s babe sve napred. Evo vid babe, gled. Pa nije valjda? Oni su tako neki u mojim godinama. Koliko ti imaš? Samo 44. A u moj sin ima 50. Da ste živi i zdravi. Moj sin ima 50, a ovo što su mi ukrali, 31. Život. Nije to život, to je banda. To nije život. Imate pravo. To je banda. Život je... Polako samo da... Nam ja to. Sam polako. Može, ajde. Divni ste, obožavam. Ajde. Glasat ćete vi za nas. Ja se kunem da ćete glasati. Ma ne, boj se, nemoj da te prenesem preko to. Možeš da te prenesem. Ajde, krke rame. Hoćeš? Pa šta ti je, čuče, ja kosim svaki dan. Ja dolazim sa sela. Nisam ti ja Sterazija. Testera, trimer,
samo hotka, kosačica, svaki dan u rukama. Husvarna. Mislim, nemojte misliti da sam popila nešto, ja u životu nisam popila. Ja sam samo srećena što je ovaj narod izašao. I srećena sam što ste se vi sklonili, pustili da mi prođemo. Neće ništa niko uraditi. Tamo vam posla, pa nismo mi rušitelji, mi smo graditelji, mi smo alternativa. Ne, no ja ću da idem ovde, se osjećam najbolje. Ovde sam najsigurnija. Ovde na ovom ćošku je najbolje. Ajde, posle te moram vaditi. Neću, pa gle, vidiš, gle, onda me vadi. On treba da ide u zatvor bar 50 godina. 50 godina da robija da ne izađe. Neću. Aj. Marijanoviću, snimam te. Nije džabe, snimam lepo, u direktnom prenosu. U direktnom prenosu, evo sad Mirko, evo viš njega. Koliko ti imaš godina? Koliko imaš godina? Moj sin 50. Znači, još 6 više. Znači da ti bude mama, a pomalo i baba. A pomalo i nađak baba. A znaš šta je nađak baba? Baba koja za noveta. A to, pa, za noveta. Ja dolazim iz Srema, kod nas baba za noveta. Ovo je čuvena Ana. Ja sam... Ovo je naše društvo. U, što mi dobro ovako, kad šetam sama, niđe nikog. A policija pored mene. Ed, u... Ne! Ne odmičem se od njega. Pa najbolje mi bilo na ovom ćošku, tu je najsigurnije. Trebalo je sam spustiti na petru. E, Mirko, ti ćeš... Ja spršam. Sljedeći put idemo u paradu konac. Pa dobro. E, onaj što ti nosi napred transparent je neki dan u policiji ošao u penziju. Traži svoju... Traži svoga sina već 20 godina ukradena. Pa ja neću da idem bez njih. Neću da idem. Neću. Sad ću da se vratim na onaj ćošak. E, kad idu... Slušajte vi, znate kako se vi zovete? Čistači. Ovo što ide na repu, to su čistači. Živ bio. Slušaj, Marijanoviću, kad idu planinari, onda vodič ide na čelu, pa onda ide grupa, pa onda ide čistač. Ovaj što ne da da niko ostane. Više ja imam čistača, čoč. Gle, a ja zadnja. Poneću nija njire šta ima već. Sad ću ja još malo kod njih. Ne može biti lider bez zatvora. Mora si ići u zatvor. Mora, pa kako ime da stvoriš, reputaciju? Ja sam lepo rekla, kad idu planinari, onda napred ide vodič, pa idu ljudi, planinari, mali, veliki, pa onda idu čistač. A čistač je onaj koji ne da da neko ostane. Jel umori se? Ne, da ostane. Znači, vas dvojica ste čistači, a ja s vama zajedno. Ako Bog da, samo vam želim da u slobodi dočekate penziju. Relativna stvar sloboda. Relativna jeste, ali u slobodi, bez slobode nema penzije. Ej, dobćeš 340.000. To će da mi reći sve. To će sve da mi reći. Slušaj, i žena će ti dobiti 340. I proklinjaćeš svaki dan koji si išao na posao. E, slušaj, 42 godine staža. 40 u vojsci i 2 u ratu. Gledaj, 42. Vidi ga kako nosi transparent. U šta vas je, čoveče? Gdje god se okreneš, tu vi. A? Pa dobro, konobari. Konobari, čistači, lupači. Ovo je
Moji momci. E, što volim, dođi vam, dođi. Dođi sa mnom, dođi. Dođi, jao, što imaš, što si lepo obučena. Gledaj. Jao, što si se doterala. Prosto sam ljubomorna. Jeste, Ana Pejić, hvala ti. Hvala ti, sledeća. Gledaj kako se žena obukla, ko proleće. Ko ona? U zelenu, ko proleće. Ajde, hoću da se slikam s tobom. Ajde. Ajde, nemoj s mojim mužem. Nemoj, pa voda sa mnom. I naopak.